Lov na tartufe, koji se uglavnom odvija u sivoj zoni i često se zbog visoke cene ove gljive završava sukobima, konačno dobija mogućnost da se legalizuje. Da bi se uveo red u do sad neuređenu oblast, obučili oni koji se bave eksploatacijom tartufa, ali i da bi se ovaj posao stavio u legalne tokove, prošle nedelje je prvi put u našoj zemlji održano polaganje ispita za sertifikovane tartufare. O tome, ali i sezoni berbe pečuraka, tržištu, cenama, razgovaram sa Zoranom Jelenkovićem, on je predsednik Mikološkog gljivarskog saveza, Markom Blagojevićem, on je potpredsednik, i Srđanom Blanušom, najmlađim gljivarom ovog saveta. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, Zoran, vi ste odlučili da uvedete red u svet tartufara. Zašto, šta je bila najveća potreba u tom smislu i od čega ste počeli? Prvo, mi smo jedna organizacija, krovna organizacija svih ljubitelja prirode i gljiva, i naš osnovni zadatak je da stvaramo uslove za očuvanje prirode, što bolje uslove, da sa terena izveštavamo i pripremamo predloge prema državi, zavodima i institutima, šta je to što bi trebalo promeniti. Znači, zadnjih nekoliko godina sve je više dobivalo maha, kako da kažem, neko prisvajanje i terena i svega. Bilo je bušenja guma, tuča, trovanja kerova i na kraju se to završilo ubistvom u okolini Sremske Mitrovice. Šta smo mogli da uradimo? Pošto tartufari nisu imali ni jedno svoje društvo, pomogli smo im prvo da naprave svoje društvo, jer lako je delovati ako imate jednu organizovanu celinu kao što je društvo. Delovanje u tom društvu je krenulo i prvo što smo saznali od njih da su to ljudi, u društvu se okupili ljudi koji hoće da rade legalno. Onda smo od njih pokupili sve informacije kako, koje količine i kuda se kreće siva zona tartufa i cene. Recimo, došli smo do zaključka da oni su tek 20% cene koja se postiže recimo u Italiji, Francuskoj i drugim zemljama ovde bili plaćani. Znači, to je jedan, i da je kompletna količina koja se izvadi išla u sivoj zoni preko Hrvatske i prodavala se uglavnom u Italiji i Francuskoj kao istarski tartuf. Istra je napravila grešku, mislim, oni su tamo napravili grešku i nepravilnom upotrebom staništa uništili su tartufe i oni ih više nemaju. Potražnja je velika. E sada, zadnjih godina, to je srpski tartuf koji završava kao istarski. Kako dalje delovati? Pošto mi u Savezu imamo naučnu komisiju gde su profesori i doktori sa fakulteta, pripremili su nam skriptu, pripremili su program i testove i mi smo radili sa društvom iz Platičeva koje je član Saveza. Broj je preko 100 članova, 112 članova su imali. Organizovali smo tri predavanja, edukacije po tim skriptama, onda smo organizovali uz pomoć grada Sremske Mitrovice koja nam je dala podršku jer ona najviše i problema imala sa tim stvarima. I dobili smo prve sertifikovane gljivare, to je njihov pravi naziv je komercijalni sakupljač tartufa. Marko, koliko ljudi je dobilo sertifikat? Tačan broj je oko 30-ak, jel sam ja? 84 u ukupnom polaganju u Sremskoj Mitrovici. Interesovanje za polaganje je jako veliko. Sledeće je u Petrovcu na Mlavi u nedelju 13. juna. I to je ono što je možda sad najbitnije da kažemo i da pozovemo ljude da naravno se prijave za tako nešto. Naravno i da dođu. Znači, mi organizujemo i edukacije naravno o sakupljanju, pravilnom sakupljanju tartufa, o prepoznavanju vrsta tartufa koje rastu kod nas i slično. Tako da je to u suštini najbitnija stvar da danas kažem. Veliki broj ljudi je i dalje bez licence, rekli ste, samo 84 ljudi za sada ima dozvolu. Da li, sad kako se to zakonski tretira, da li oni smeju u određenoj količini ipak da sakupljaju tartufe, možda do 1 kg, ili se to odnosi na ostale gljive, a ne na tartufe? Da, uopšte propisi postoje za bilo koje vrste gljiva u Srbiji. Zavod zaštitu prirode je raspisao kvote koje postoje za zaštićene, strogo zaštićene vrste pre svega, koje smeju da se komercijalno eksploatišu u nekoj određenoj količini. A što se tiče konkretno tartufa, ja ne znam da li i postoji tačno, da kažem, kontrola
takve eksploatacije na terenu, a to je ono na šta mi ciljamo i šta ćemo, ja se nadam, rešiti u narednom periodu. Sa nama je Srđan Blanuša, najmlađi gljivar u Srbiji koji je dobio licencu, položio si ovaj test, je li tako? Koliko je bio težak, koliko je bilo pitanja? Pa, bilo je nekih 20-ak pitanja. Jedan deo je bio da se odgovara na pitanja gde su bili otrovi i razne stvari, a drugi deo je bio sa slikama gde treba da kažem koja je gljiva. Srđan, koliko ti imaš godina i otkud u tako ranom uzrastu tolika ljubav prema gljivama? Pa imam 10 godina i položio sam sa 9. Pa imam dve bake, jedna živi u selu i vodi me u šume da berem s njom gljive, a druga živi u gradu i ima neke knjige, pa zajedno ih prelistavamo i tako se sve više i više interesujem za gljive. Svake godine sam se više interesovao i više stvari naučio i eto, položio se. Jel možeš nama da pokažeš, evo ovde imamo neke gljive, šta si naučio i koja gljiva, evo recimo ova u ćošku baš. Ova... Ta? Ko je to gljiva? To je prolećni vrganj, Boletus reticulatus. Onda, ovo, sve su isto prolećni vrganji. Jedino je ovo crni vrganj, Boletus ereus. I to su sve gljive koje nisu otrovne, je li tako? Da, jesu. A ovo ovde u ćošku baš? Da, ta? Ovo, pa to je jedna vrganjuka, nije nekog kvaliteta. Kako znamo da nije nekog kvaliteta? Pa, lošeg je ukusa. Aha, dobro. I ona, vidite, kad se ovako pritisne, promeni boju. Promeni boju. A rekao si mi malo pre dok smo sedeli ovde u studiju da postoji neka druga koja ima plavo, to su unutrašnje strane. Pa gori ima onako beliče, to je ludara. Aha. Isto ima, dole je crveno, ali kad se pritisne isto počinje da bude plavo i ona ne sme da se zameni sa vrganjom. Mislim, ova isto može da se zameni s vrganjom, ali ova nije otrovna. Samo je loša kvaliteta. Svaka čast. Tako mlad gljivara, tako mnogo zna. Budućnost je na njima. A ja bih, ako mogu, samo po tartufa. Kad smo završili prva polaganja, imamo pritisak, kao što je Marko rekao, i bit će organizovano još u 3 navrata u ovoj godini. Biće u Petrovcu na Mlavi, bit će na Kopaoniku prvi vikend septembra i bit će na Fruškoj gori zadnji vikend oktobra meseca. Ali nije dovoljno samo urediti tu oblast tako. Mi tim ljudima moramo obezbediti da bi otišli iz sive zone i druge uslove. Možemo obezbediti prohodnost njihove robe legalnim putevima na tržišta Grčke, Francuske, Italije. Kako planirate to da uradite? Mi imamo potpisane sporazume o saradnji sa savezima Grčke, Hrvatske, Italije, Slovenije. Sarađujemo s njima blisko i pozvali smo ih u Ćupriju na jednu od naših manifestacija. Tamo ćemo se dogovoriti o načinu komunikacije, vidjeti šta je to od papirologije dovoljno i pokušati sa našom privrednom komorom da napravimo berzu gljiva, u stvari prvenstveno tartufa, a kasnije i gljiva. Tako da u svakom momentu ti ljudi mogu da znaju gde je koja cena tih tartufa i kako mogu da je prodaju. To je prvi jedan deo, da ih osnažimo, da oni nemaju više potrebe za sivom zonom, nego bit će potpuno legalni. I dalje sa gradom Sremska Mitrovica smo imali 2-3 sastanka. Tamo smo pričali o tome da oni omoguće sve što je do njih da pokrenemo proizvodnju. Jer pazite, svaka gljiva kad pođe u otkup, svi oni koji otkupljuju prave trijaže. Pa onda mnogo toga i pravilno i nepravilno završi u nekoj kategoriji koja je van klasna i koja je najjeftinija i koja do sad išla isto takođe u Italiju, pošto tamo imaju preradni centri, i završavala je po tim malim cenama, prerađivala se i kao skupa roba prodavala po Evropi i svuda redom. I još jedna stvar koju su pokrenuli ljudi iz grada Sremske Mitrovice je hoće da prave zajedno s nama festival tartufa u Sremskoj Mitrovici. To su zaista lepe vesti. Da se vratimo na zakonske okvire. Rekli ste da ima još mnogo toga što treba po tom pitanju da se uradi. Da li postoje neke kazne za one koji beru tartufe, a da nemaju licencu? Kakve su one? Vidite kako, osnovno je da radimo sa narodom i da pokušamo sa državom. Mi sa Zavodom za zaštitu prirode Srbije imamo fantastično dobru saradnju. Sad smo u postupku da i sa institutom za šumarstvo napravimo
Takođe, ovih dana ćemo ići na jedan sastanak u Skupštinu Srbije, Odbor za ekologiju, i pokušati da im predočimo šta je to što treba uraditi, jer mi smo ljudi sa terena i mi znamo kako funkcioniše i otkup i promet i sve ostalo gljivama. A neko ko sedi i piše zakone, baš to ne zna kako to funkcioniše. Lepo se to napiše, ali onda kako vi da kontrolišete, recimo, tartufe koji su najviše na Fruškoj gori, kad je granica Fruške gore otvorena, nemate žicu, znači taj narod koji bere, on odlazi i ne možete ga iskontrolisati kako treba. Trebali bi vojska ljudi. Pokušavamo sada da napravimo, pri kraju smo jedan pravilnik, da predložimo normalno, jedan pravilnik o prometu gljiva i sakupljanju, i mislim da Zavod je upoznan sa tim stvarima, da ćemo brzo to završiti, a ideja je da svako zaštićeno područje u startu odredi mesto i vreme gde se otkupljuju gljive, u stvari tartufi ili ostale gljive. To podrazumeva da svi koji hoće da rade legalno će doći tu. Onaj ko je nabrao kilogram, recimo, vrganja ili on može to poneti, dobit će potvrdu od ovlašenog lica da je se prijavio i on je legalan da nosi to kući. Svi koji su komercijalni imaju veće količine gljiva, oni su dužni na to mesto da predaju otkupljivaču. I zato će dobiti otkupni blok. Takođe, radnik nacionalnog parka ili zaštićenog područja će dobiti drugi primjerak otkupnog bloka od otkupljivača koji je normalno kupio kvotu i ima pravo to da radi. Šta je još tu benefit? Ako neko ko se bavi otkupom gljiva u državi plati jednu tonu, recimo, vrganja, nebitno kojih gljiva, više nema kontrole koliko je on to otkupio. On uzme jednu tonu, otkupi 10 ili 50 tona. Ovim primjerom rada mi ćemo u svakom momentu na 10 dana, predložiti na 7 dana, 10 dana, svi otkupni blokovi kao izveštaj slati se na jedno mesto, tako da svaka firma koja se bavi tim će biti kontrolisana na neki način. A kontrola svih onih koji izađu iz područja nacionalnog parka sa gljivama mogu biti lako kontrolisani, jer njih će biti mnogo manji broj. Znači, tako da rendžeri mogu to da uspešnije rade. Marko, da li je počela sezona branja gljiva i kakva je situacija tokom poslednjih godina kada je reč o trovanju gljivama? Jeste, sezona je krenula. Krenule su i naše izložbe. Tokom vikenda je bila izložba u Ćupriji i vi imate ovde, evo, te eksponate koje je Srđan pripremio.